Na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru, sutra, dakle 19. februara, boravit će ambasador Švajcarske u Srbiji, gospodin Jean Daniel Ruh. Naime, planirana je poseta i prijem od strane rektora, profesora doktora Mevloda Dudića. Nakon toga, ono što je jako značajno, jeste da će gospodin Ruh održati predavanje za studente na temu švajcarsko iskustvo sa manjinama i jezicima manjina. Predavanje će biti organizovano u velikoj sali univerziteta sa početkom u 12 časova. Ono što je značajno jeste da je predavanje za sve studente Internacionalnog univerziteta i da će on pokušati da prenese iskustva iz svoje zemlje našim studentima, s obzirom da znamo da je Švajcarska jedna multietnička i multikonfesionalna sredina.